Dobroveče, ja sam Milan Kođo, gledate Otvoreni ekran televizije Kanal 9. Skupština Srbije raspravljala je juče o izmenama zakona o visokom obrazovanju. Studenti i njihovi zahtevi nekako uvijek početkom oktobra dospeju u interesovanje javnosti, to nije izostalo ni ove godine. Dakle, mi večeras govorimo o visokom obrazovanju u emisiji Otvoreni ekran, pre svega govorimo o studentima univerziteta u Novom Sadu. Moji gosti večeras su Kristina Praštalo, studentkinja prorektor Univerziteta u Novom Sadu i Igor Grajić, student prodekan Fakulteta tehničkih nauka. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala. Evo, na samom početku, kao što sam pomenuo u najavi, Skupština Srbije juče je raspravljala o izmenama zakona o visokom obrazovanju. Idu li te izmene na ruku studentima, Kristina? Ja bih pre svega volila prvo da razdvojim dve stvari. To su izmene i dopune zakona vezane za studentske zahteve koje su trenutno u skupštinskoj proceduri i izmene i dopune, odnosno nacrt koji je predložen pre nešto više od mesec dana. Dakle, to su dve potpuno različite stvari. Ono čemu se trenutno raspravlja u skupštini su zahtevi studenta. Tačnije da uslov za upis na zarangiranje na budžet bude 48 bodova, takođe i da ostane 6 rokova kako je bilo pre prošle godine i prethodnih. Kao što znate, prvo je Skupština odbila predlog vlade, naravno ne predlog da se ti zahtevi usvoje, već predlog da se o tome rešava po hitnom postupku. Međutim, ipak su odlučili da o tome rešavaju hitno i mi se nadamo da ćemo sutra, eventualno preko sutra, već dobiti konačnu odluku Skupštine. Igor, kako je vaše mišljenje? Pa što se tiče generalno, Kristina je rekla većinu stvari što se tiče ovog problema sa Ministarstvom prosvete. Generalno nije bio problem u Ministarstvu. Mi smo sa Ministarstvom načelno napravili dogovor. Problem je nastao u Skupštini, zato što skupštinska procedura je jednostavno tako bila. U tom trenutku kada je trebalo da se glasa, nije bilo kvoruma. Šta mislite, hoće li biti kvoruma kad bude trebalo da se glasa o zakonu? Iskreno se nadam da će biti. Ovo govori o ozbiljnosti ili neozbiljnosti rada Narodne skupštine i uopšte poverenja Narodne skupštine u rad vlade. I o njihovoj svesti generalno o tome kako se vrše upisi na fakultetima i koji su to krajnji rokovi do kada se treba privesti kraju izglasavanja zakona. Negde se govori o tih 48 bodova kao donjoj granici koja je potrebna za upis u narednu godinu. Ajde da našim gledalcima koji nisu upućeni u evropski sistem prenosa bodova objasnimo šta u stvari znači ti bodovi, koliko može da se ostvari tokom godine i zašto 48 se smatra donjom granicom sada. Pa jedna školska godina nosi 60 evropsko prenosivih bodova. Od toga je do sada zakonom bilo predviđeno da je 48 bodova dovoljno da se ostvari pravo na budžet. Tih 60 bodova, oni govore o tome koliko ukupno predmeti nose bodova. E, sada nigde nije jasno definisano koji su to kriterijumi po kojima se definišu bodovanja pojedinih predmeta. To je isto jedan od velikih problema koje niko nije rešio, već su jednostavno rešili da podignu tu bodovnu granicu sa 48 na 50 bodova i mi smo se tome suprotstavili. Uvođenje Bolonje u visokoobrazovni, odnosno bolonskog sistema kod nas u visokoobrazovni sistem podrazumeva da će se ta granica svake godine pomerati dok jednom ne dođe do svih 60, odnosno dok ne dođe do toga da svi položeni ispiti budu uslov za upis u narednu godinu. Kristina, kad bi to moglo da se dogodi ako budemo išli ovim tempom? Pa, naravno, tendencija postoji da se ide ka tome i to je sasvim normalno, ali u skladu sa tim je potrebno da se izvrši kompletna reforma visokog obrazovanja, ne samo da se menja zakon. Šta to podrazumeva kompletnu reformu? Pa, podrazumeva uopšte reformu u nastavi, opterećenost studenata, postoje udžbenici koji su zastareli, isto tako kadrovi i profesori moraju da rade u skladu sa bolonjskim sistemom. Prosto, dosta nekih stvari, udžbenici takođe, dosta nekih stvari koje mi još uvek nismo uspeli da reformišemo, a uporno hoćemo tri po tri stepenika, srljamo ka tom cilju da ostvarimo tih 60, bojim se da moramo da idemo korak po korak. O tome su i neki poslanici juče govorili, pa je neki generalni zaključak bio kako probleme u visokom obrazovanju treba sistemski rešiti. Znači, sistemsko rešavanje podrazumeva uključivanje ne samo studenta, nego i nastavnog kadra da bi se... I mislim da je još jedan veliki problem
to su i politička uvek previranja, uvek sada imamo promenu vlade, promenu ministra i svaki put kada neko novi dođe, uvek se suočava sa nečim novim i uvek mislim da tu studenti ispoštaju i da nisu dovoljno uključeni u tu reformu i to je generalno najveći problem. Pored toga, mi nemamo nacionalni okvir kvalifikacije, dešava se da postoje smerovi na univerzitetima koji prosto nisu prepoznati na tržištu rada, određeno zanimanje. Ko forsira te smerove, zašto se studenti finansiraju iz budžeta ako sutra ne mogu da rade sa tim zanimanjem na tržištu? Evo i to je jedan od zaista ozbiljnih problema, posvetit ćemo se tome u nekom drugom dijelu emisije ukoliko budemo imali vremena. Igore, šta vi mislite o tom sistemskom rešavanju, a kakva je trenutna situacija na Fakultetu tehničkih nauka? Što se tiče Fakulteta tehničkih nauka, mi smo svakako najdetaljnije sprovodimo Bolonjsku deklaraciju. Naši svi predmeti se sastoje iz kolokvijuma, ti kolokvijumi se priznaju i traju dok student ne položi, znači bukvalno dok student ne završi fakultet. Na pojedinim fakultetima imamo problem gde se ti kolokvijumi priznaju samo određen ispitni rok i posle više ne važe. Također što se tiče ocenjivanja profesora, kod nas postoji na kraju svakog semestra mogućnost da se ocene profesori kroz anketu. I ta anketa se dosta vrednuje kod nas na fakultetu i ako profesori ne rade kako treba, budu kažnjavani i to je razlog zbog čega je Fakultet tehničkih nauka, ako ne prvi, onda definitivno u vrhu što se tiče visokog obrazovanja u Srbiji. Kakva je situacija na pravnom fakultetu? Pošto Kristina dolazi sa pravnog, to nismo rekli. Pa, ja se držim tog mišljenja da prosto to su drugačije nauke i pravni fakultet kao takav je naravno akreditovan i primenjuje, naravno, Bolonjsku deklaraciju u smislu održavanja vežbi i bodova, naravno, i tih predispitnih obaveza koje su potrebne da se ostvare da bi se izašlo na ispit. Ali, opet govorim, nauka je potpuno drugačija i mislim da kada bi se rascepkalo na jako puno nekih delova, da prosto suština onda samog prava ne bi bila ona koja je, stvari, sam student mora da nauči da bude elokventan u takvoj nauci, da zna kako da govori, da se ponaša, jer danas sutra treba da bude advokat sudije i nije svejedno ko će vas braniti, ko će vam suditi. A ima li prostora da se još malo uvedu ta pravila koja Bolonja podrazumeva? Pa verovatno ima, ali to isto tako ide sistemski, pa vidjet ćemo. Evo, ono što studenti dobro znaju, upis godine je već počeo na fakultetima, zakon još nije izglasan. Otežava li to trenutnu situaciju prilikom upisa? Trenutno otežava na svim fakultetima, pa i na Fakultetu tehničkih nauka. Upravo iz tog razloga Fakultet tehničkih nauka je pomerio početak školske godine za 2 nedelje i kod nas se još uvek studenti koji su ostvarili manje od 50 bodova zapravo, a imaju onu granicu od 48, ne upisuju. Upisuju se svi oni koji su ostvarili granicu preko 50. Čekamo da se zvanično na Skupštini prođe zakon, pa će se onda i oni upisivati, studenti koji su ostvarili 48 bodova i više. Generalno, fakulteti su u ovom trenutku dosta fleksibilni, zbog najave, zato što je ministar najavio da će se to ipak izglasati, i imaju strpljenja, ali rokovi ipak postoje. Bilo bi poželjno da se to do kraja nedelje završi. Kristina, kakva je situacija generalno na celom univerzitetu? Imaju li studenti pitanja? Kakav je vaš zadatak kao studentkinje prorektora u celom tom sistemu upisa? Pa, trenutno, naravno, problem je jako veliki zato što fakultet mora da se drži zakona. I vi sada i kad biste kontaktirali fakultet i pitali koji je to prag za rangiranje na budžet, reći će vam 50. I to oni moraju tako da rade sve dok se naravno ne izmeni dopuni zakon visokog obrazovanja, dok to ne bude zvanično. Moj zadatak je i savjetujem studente koji su baš na toj granici između 48 i 50 bodova da prosto sačekaju, jer upis još uvek traje i samo da pričekaju da ovih dana bude doneta i zakon ne bi li se upisali na budžetu. Šta znači 6 ispitnih rokova, s obzirom na to da je to bio jedan od zahteva, bilo je dovedeno u pitanje postojanje tog 6. ispitnog roka, govorilo se o cifri od 5, koji rok je bio, da kažem, najubitniji, odnosno koji rok je bio ugrožen, odnosno bilo planirano njegovo izbacivanje? Generalno, kod nas na fakultetu to je bio aprilski rok, sad ne znam kod vas na pravno. Pa, u principu, postoji
6 zakonskih rokova. Ja mislim da fakultet ima tu autonomiju da može da odluči koji ispitni rok može da ukine, ako se smanji na 5. Znači nije bilo zvaničnog govora o određenom roku. Kod nas jeste, kod nas je spominjao aprilski rok zato što je april ipak mesec kada usred predavanja, znači usred drugog semestra, i zbog toga se govorilo da ako bi se ukidao, ako bi došlo do usvajanja tog zakona, da bi se ukinuo aprilski rok. Međutim, ko što kaže Kristina, ako nam dozvole tih 6 rokova, mi vrlo lako možemo aprilski rok prebaciti za oktobar 2 ili napraviti neku sličnu rotaciju kako se nastava u drugom semestru ne bi prekidala. A kakva su inače iskustva drugih fakulteta, nekih drugih univerziteta koji primenjuju Bolonju, evo, na primjer, u inostranstvu? Pretpostavljam da kao studenti sa posebnim zadatkom imate i takve informacije. Kristina? Pa, sama Bolonja, koliko ja znam, nije baš svuda implementirana tako kako ovde studenti misle. Naravno, mi se najviše ugledamo uvek nekako na naše susede, kako to tamo izgleda. I oni koji su u Evropskoj uniji i koji su na putu da budu tamo, oni se trude da na najviši mogući način to i ispoštuju. Tako da, ne bih znala tačno da kažem u kojoj državi je kako, ali svakako mislim da treba da tražimo neki model koji bi odgovarao našem i da to implementiramo kod nas. A kažeš? Ja sam inače i predsednik odbora za visoko obrazovanje u Skonusu i u nedelju sam se vratio sa jednog putovanja. Bili smo u poseti Middlesex univerzitetu u Londonu. Kod njih je situacija skroz drugačija nego kod nas. U smislu da... Ali kod njih se i Bolonja sprovodi odavno. Pa, sprovodi se, samo što, mislim, Bolonja je, Kristina je već rekla, parče papira o međunarodnoj razmeni, saradnji, mobilnosti studenta. A što se tiče tih nekih uslova, da kažem, oko polaganja ispita i svega toga, kod njih je skroz drugačije. Oni imaju 2 ispitna roka godišnje. 2 ispitna roka i puno testova. I kroz te testove oni su u mogućnosti da odrade veći deo ispita. I kod njih se, ako student nešto nije naučio, ako student ima lošu prolaznost ili imaju dosta loše ocene studenti, njih dekan i uprava fakulteta zovu na razgovore. Obavljaju razgovore sa profesorima kada nešto nije u redu. To je poprilično jasno definisan sistem. To je nešto ka čemu i mi treba da težimo u budućnosti. Pomenuli ste tu razmenu studenta, mobilnost studenta, i to je nešto čemu je Bolonja, odnosno čiji zadatak Bolonje je bio da doprinese tome. Pruža li sada zaista ovaj sistem veću mogućnost razmene i imate li nekih pozitivnih primjera? Pa sigurno da pruža više nego ranijih godina, ali to nije dovoljno. Mi imamo različite programe razmena gde jako mali broj studenta može da ode da dobije tu stipendiju s kojom može da živi u tim nekim stranim zemljama gde se razmene nude, ali imamo i mi sami radimo na tome. Evo, skoro su nam u poseti bili studenti iz Azerbejdžana, u kratkoj razmeni bili su smešteni u Beogradu i dolazili su kod nas u Novi Sad. Ta razmena je trajala nekih 10 dana i to je razmena koja je išla preko Studentske Evropske unije, čiji smo mi član, znači Skonus je član Studentske Evropske unije, i radimo na tome da se u budućnosti to masovi, da napravimo puno tih kratkih razmena kako bi što više naših studenta otputovalo u inostranstvo i dobilo priliku da vidi kako je to u drugim zemljama regulisano. Ima li nekih možda negativnih primjera? Nažalost ima. Trenutno se nešto događa u univerzitetu. Naime, 16 Poljaka je stiglo na univerzitetu Novi Sad, baš preko tako jednog programa razmene, i pre 2-3 meseca njima je bio obećan smeštaj i ishrana u studentskom domu. Međutim, zbog birokratije, zbog verovatno loše komunikacije između studentskog centra i Beograda, odnosno ministarstva, pošto je centralizovan sistem, tih mesta nažalost nema. I ti studenti su bili primorani da budu u hostelu i da svakodnevno komuniciraju sa univerzitetom da nađu bilo kakvo rešenje, a prosto niko za njih nije mogao da nađe rešenje, da vide gde da ih smeste i šta da rade. I kako je sad situacija, šta je sa njima sada? Pola tih studenta se vraća za poisku. Za njih par, možda dvoje, troje, je ipak nađen smeštaj u domu. Mislim da je jedna soba oslobođena, ali to je koliko, to je tek 10%. To je samo 16 studenta
i da nismo uspeli da ih smestimo. Ja mislim da je to zaista sramota, sramota je za našu zemlju, jer mi imamo i bilateralni sporazum sa Poljskom i naši studenti su tamo, naravno, kad dođu veoma lepo ugošćeni, tako da mislim da je jako veliki problem. Baš te centralizacije, jer sve stiže iz ministarstva, oni odlučuju o tome koliko mesta se odvaja za projekte, odnosno za razmene studenta u studentskom domu, i oni obećaju u jednom momentu da to može, da će se realizovati, ali kad dođe to vreme, kad studenti stignu, nestane. Ali znamo da postoje ona rezervisana mesta koje je pokrajina čuva za takve slučajeve, recimo. To je 30-ak mesta, ali se već zna da je tačno za koji projekat koliko mesta. Ali onda u tom momentu samo ministarstvo treba da zna da nema prostora za te studente i treba to da kaže, tako da naglasi, i onda bi se student već tada snalazio na neki drugi način. Nema potreba da se obećava i da ga studenti već stignu, da za njih nema mesta. Evo, pomenuli ste da negde naši studenti kad odu u inostranstvo budu lepo primljeni i dočekani. Koliko, ako bi neko želeo da ide, na primjer, na ceo semestar na razmenu, koliko je to ostvarivo? Znamo, na primjer, da studenti fizike imaju jako dobre predispozicije za školovanje tokom jednog semestra, na primjer, u Italiji. Kakve su mogućnosti ostalih studenata i da li im se ispiti koje tamo polože, priznaju ili moraju da polažu i ovde? Znači, u stvari taj evropski sistem prenosa bodova, da li funkcioniše na tom primjeru? Pa to opet sad kažem, zavisi od fakulteta, zavisi od same nauke. Ja mogu da kažem, recimo, im pravnog fakulteta, jer to je nauka koja prosto, recimo, na nivou Evrope kontinentalno pravo. Mi kao studenti prava u Srbiji ne bismo mogli, naravno, da odemo na razmenu u Ameriku gde je anglosaksonsko pravo, prosto nije isto. Ali za tako neke nauke kao što je fizika, matematika, naravno ima dosta projekata, možda Igor zna baš vezano za fakultet tehničke nauke. Ima baš dosta mogućnosti da se ode na razmenu, konkretno mi imamo kancelariju za razmenu studenta kao fakultet, takođe postoji kancelarija za razmenu studenta na univerzitetu i postoje programi Erasmus Mundus, ne znam, ima još dva, tri, sad ne znam tačno koja, ali postoje program i postoje mogućnosti da studenti otputuju na ceo semestar, da tamo dobiju stipendije, najčešće je to stipendija u vrednosti od 1000 evra, gde studenti mogu da pokriju svoje, za te pare mogu da pokriju svoje osnovne troškove. Takođe imamo još dosta lepih primjera, mi studenti sa Fakulteta tehničkih nauka često organizujemo regionalne studentske razmene gde smo u super odnosima sa studentima iz Zagreba, Maribora, Bosne i Hercegovine, Makedonije. Koliko traju te razmene? To su kratke razmene od 3-4 dana, ali tipa kongresa. Pravimo kongrese kod nas, kod njih i putujemo. I šta se na tim kongresima, o čemu se priča na tim kongresima? Pa u početku su to bili kongresi koji su se bavili pomirenjem među državama. A kasnije sada se bavimo sa suštinom problema kod nas na univerzitetu, kod njih na univerzitetu i pokušavamo da nalazimo zajednički jezik i da zajedničkim snagama rešavamo probleme. Jedan od problema o kojem se govorilo ovih dana jeste i ta republička stipendija. Bilo je planirano, odnosno ranijih godina bila je praksa da svi studenti sa prosekom iznad 8,5 mogu da ostvare pravo na republičku stipendiju. Ove mere štednje odrazit će se izgleda i na studente. Govorilo se o pomeranju te granice na prosek 9,0. Kakva su vam saznanja po tom pitanju? Hoće li biti nešto od toga? Zakon o učeničkom i studentskom standardu je izmenjen u julu mesecu i prosek je pomeren, dakle, 9 prag da bi se dobila stipendija. Međutim, ono što je ostalo isto u odnosu na prethodnu godinu, to je vezano za kredit, prosek 8,5, ako student ostvari tokom školovanja, ne mora da vraća kredit, to je ostalo. E sada, to je bilo jedan od naših zahteva da se vrati na 8,5 uslov za stipendiju. Međutim, ono što je problem, to je da je budžet za stipendiste ograničen i da prosto porastao je broj studenta koji primaju stipendiju i to je bilo obrazloženje zbog čega mora na neki način da se uštedi. E da, to hoću da vas pitam, da li je u stvari Bolonja doprinela tome da studenti svojim zalaganjem tokom celog semestra u stvari ostvaruju dosta bolje rezultate i da se ta granica proseka pomera, zaista raste. Da li je to uticalo? Pa ja se nadam da je to uticalo, da to nije bilo samo smanjenje kriterijuma na fakultetima, jer ako je to, onda je to zaista veliki problem. Ja znam da su studenti zaista bolji zbog tog bolonjskog procesa.
Neke statističke podatke nemamo? Nemamo statističke podatke, ali mislim da bi to zaista trebalo ispitati. Ono što bih htjela da kažem, to je da ove godine konkurs je izašao i naravno uslov za stipendiju je 9, ali ono što je obećano od strane ministarstva, to je da će i kredit i stipendija biti veći za 30%, znači preko 8.000 dinara. Ja mislim da ni to nisu neki veliki novci, ali makar mogu koliko toliko da pokriju troškove zbog najavljenih i poskupljenja i menze i doma. Igore, izvolite. Kada je reč o stipendijama, tu imamo jedan problem, zato što se stipendije ne raspoređuju jednako po svim departmanima, smerovima i fakultetima. Generalno imamo problem sa fakultetima koji su znatno teži od ostalih. I tu po brojnosti stipendiju dobijaju uglavnom studenti sa onih fakulteta koji su, ajde, po znacima navoda, lakši. Kako to mislite, teži, lakši, ako svaka godina nosi 60 bodova? To je generalno veliki problem, zato što, vraćamo se na ono pitanje od ranije, zato što ti bodovi po predmetima nisu dobro izračunati. Zapravo ne postoji trenutno u zemlji jasan sistem po kome se računa opterećenje bodova. I to je jedan od zahteva studenata upućen ka ministarstvu, možemo početi evo i od ovog semestra, da se krene sa ispitivanjem opterećenja bodova i da se krene sa ispitivanjem opterećenja predmeta. Zar to nije bilo obuhvaćeno kada su akreditovani programi? Kristina, jeste upućeni u to. Kad su u pitanju akreditacije studijskih programa, na koji način se računalo koliko koji predmet može da nosi bodova, ili je to prepušteno ocenama i fakultetima da sami procene? Pa ja mislim da je prepušteno. Prepušteno je odsecima i fakultetima, a ministarstvo nije donelo jasan nacrt kako se to sprovodi. Imamo neka istraživanja koje sprovode dva fakulteta na Beogradskom univerzitetu i planira se da se ta opterećenja rade na svim univerzitetima i na svim fakultetima kako bi došli do jasnih pokazatelja i jasnih rezultata. To je nešto što će u mnogome doprineti i olakšati naš put i napredak ka ostvarivanju kompletne bolonske deklaracije. Ima li reakcija studenta kada je u pitanju to pomeranje granice za stipendije? Da vas obraćaju, kažu nešto? Da, obraćaju se i nezadovoljni su. Pa ja mislim da su podeljena mišljenja. Naravno, studenti koji imaju prosek preko 9, njima to mnogo znači, da dobijaju 2 do 2.500 dinara više, zaista im znači. Zaista su podeljene mišljenja, ali ja opet savjetujem studentima koji su između 8.500 i 9.000 da prosto ove godine konkurišu za kredit, da održe taj prosek i neće morati da ga vraćaju. To je neki moj savjet. Da se potrude da do iduće godine povećaju prosek. Tako, da mogu da uzmu stipendiju. Prosto mislim da je to dobar jedan moment da je ostavljeno tih 8.500 kao uslov da se ne vraća kredit i da studenti to mogu da iskoriste. Nastavljamo dalje našu priču. Govorimo sve vreme o studentima. Neki od njih uključeni su i pojedina studentska tela. Znamo da postoje studentski parlament, Unija studenata, Savez studenata, verovatno ima još nekih studentskih tela. Koja je njihova uloga? Evo, počeš od Fakulteta tehničkih nauka. Fakultet tehničkih nauka ima 5 studentskih organizacija. To su Savez studenata, Studentska unija, Studentska asocijacija, STM i ISTEK. Ove dve poslednje, ISTEK i STM, to su strukovne studentske organizacije i obuhvataju studente menadžmenta i studente elektrotehnike. Oni se bave isključivo strukom i organizuju seminare, kongrese koje se tiču isključivo ili menadžera ili programera elektrotehničara. Što se tiče Studentske unije, Studentske asocijacije i Saveza studenata, to su studentske organizacije koje obuhvataju veliki broj članova i uglavnom iz tih organizacija dolaze članovi u studentski parlament. Oni, dakle, delegiraju članove u studentski parlament. Mi imamo izbore. Ti izbori se sprovode na svakom fakultetu, uglavnom u aprilu. Zakonski rok je do 15. aprila. I tako pravimo studentski parlament. Kakav je interes studenta da se uključe u takve organizacije? Pa, plašim se da nije dovoljno veliki odziv studenta, zato što nemaju poverenja u studentske organizacije, u organe fakulteta, univerziteta. Da li zbog nekih pređašnjih predstavnika, zaista ne znam, i mislim da je to generalno problem. I ja bih voljela kada bi se studenti više uključili i samim tim doprineli i ovoj reformi u visokom obrazovanju,
isto tako da se bave studentskim pitanjima i sve što im fali da opet iznesu preko tog studentskog parlamenta, jer je to jedno legitimno telo koje deluje na nivou univerziteta. Studentski parlament ostavimo po strani, kad su u pitanju neke druge organizacije, bilo je govora o tome da se, na primjer, više bavi organizacijom ekskurzija, žurke i ostalo, nego stvarno studentskim pitanjima. Mislite li da su to predrasude ili zaista trebalo bi možda više da se bave pitanjima studenta? To je nešto što dolazi od ranije godina i studenti su svesni da se to dešavalo ranije. Studenti koji su dosta stariji ostajali su na fakultetu samo zbog toga i to je nešto što na neki način odbacuje studente u nameri da se više aktiviraju kada je reč o studentskoj nekoj politici, studentskim parlamentima ili učešću u studentskim organizacijama. Kristina, imate li isti utisak? Pa imam isti utisak, ali mislim da se studentski predstavnici, naravno ne mogu da generalizujem, nažalost dešava se da se studenti možda u nekim organizacijama bave samo time, ali u mnogim, ja bih mogla reći slobodno, u većini organizacija se bave prvenstveno studentskim pitanjima, ali naravno pored toga i tim ekskurzijama i ostalo što naravno interesuje studenta. Evo ja ću pozvati naše gledalce da se uključe u emisiju Otvoreni ekran, linije su otvorene za vaše pozive 021-522-733. Večeras govorimo o problemima u oblasti visokog obrazovanja. Osvrćemo se na jučerašnju raspravu u Skupštini Srbije o izmenama zakona o visokom obrazovanju. Govorimo konkretno o studentima univerziteta u Novom Sadu, dakle onima koji studiraju ovde, o njihovim problemima, o njihovom uključivanju u studentske organizacije. Moji gosti večeras, studentkinja prorektor Univerziteta u Novom Sadu Kristina Praštolo i student prodekan Fakulteta tehničkih nauka Igor Grajić. Ukoliko imate pitanja za njih ili neki komentar, dobro ste došli da se uključite u emisiju Otvoreni ekran, pozovite 021-522-733, kao što rekao, broj telefona vidite u donjem uglu ekrana, očekujemo vaše pozive, slobodno se javite. Moji gosti biće raspoloženi da odgovaraju na vaše pitanja. Dok čekamo pozive, mi ćemo nastaviti našu priču. Studentske organizacije, pričali smo o tome pre ovog poziva našim gledalcima. Šta mislite, imali zloupotrebe studentskih organizacija od strane političara danas? Svakako da ima, političari imaju svakako interesu da imaju studentske lidere u sebe, jer na nas gledaju kao nekog ko je perspektivan i ko je već prošao određenu školu i kao neki budući kvalitetan kadar. Ali generalno, drago mi je što kod nas na univerzitetu u ovom trenutku preovladava stav da ne treba ulaziti u politiku dok smo članovi studentskih organizacija, iz prostog razloga što ne bi mogli na adekvatan način da zastupamo studentske interese. Jer kad ste članovi političke partije, pre ili kasnije će vam se kositi interesi sa studentskim i bojim se da će ljudi koji su članovi studentskih partija morati pre svega da zastupaju interese partija, pa tek onda studenta. Kristina, ima li zloupotrebe? Ima, nažalost, ima i studenti to vrlo dobro znaju, mislim da baš zbog toga gube poverenje u studentske predstavnike, ali evo ja ću još jednom da pozovem studente i da kažem, da ponavim što Igor rekao, da zaista ove godine možemo ponosno da kažemo da su studentski predstavnici politički neaktivni i da se zaista trudimo da stavimo studentski interes u prvi plan. Iako nas povezuju i dovode u vezu sa mnogim političkim partijama. Studentske organizacije dovodili su ove godine konkretno u vezu sa organizacijom jednog događaja u pitanju protesta ispred vlade Vojvodine. Evo, kad smo već se dotakli politike i učešća studenta u politici, jedan od zvaničnih predstavnika studentskog tela obratio se na tom protestu u ime svih studenta Univerziteta u Novom Sadu. Stigli su demanti pojedinih udruženja. Sada znam što kažete, da niste bili uključeni. Ne. Moram vas pitati šta je sa Campus Festom ove godine, imate li informacije o tome? Evo, ja kao deo akademske zajednice rektorata mogu da kažem da je stiglo saopštenje od strane Pravnog fakulteta da će nastava u naredna 3 dana biti obustavljena, neće se održavati iz prostog razloga što se Pravni fakultet nalazi u takvom položaju, odnosno uz sami kampus. U samom centru kampusa i sve učionice, čitonice su sa te strane i prosto nastava ne može normalno da se odvija.
Pravni fakultet nije, naravno, protiv same ideje kampusa i podržava sve to, samo prosto su želeli da se izmesti na neko drugo mesto ili da se sve odvija kad nije radno vreme. Kakav je stav Fakulteta tehničkih nauka? Što se tiče Fakulteta tehničkih nauka, mi svakako podržavamo, studenti Fakulteta tehničkih nauka svakako podržavaju održavanje Kampus Festa. Iako nam je krivo što je došlo do ovog nesporazuma sa Pravnim fakultetom, voljeli bismo da se o tome dosta ranije raspravljalo i da je taj problem dosta ranije došao na dnevni red kako bi na vreme stigli da ga rešimo. Ovako imamo jednu situaciju gde će se Kampus Fest održati, ali dosta okrnjen. Neke stvari koje smo planirali, pošto ja učestvujem u organizaciji Kampus Festa, nećemo moći da odradimo zbog ovih nesuglasica sa Pravnim fakultetom i voleo bih da se ti problemi u budućnosti reše, jer je Kampus Fest stvarno jedna manifestacija koja preti, da, ne preti, nego koja će sigurno postati ozbiljan brend ne samo univerziteta, već i samog Novog Sada. Negde prošlogodišnja ideja organizatora, a isti su organizatori Kampus Festa i prošle i ove godine, bila je da je kampus prostor koji studenti ne treba da koriste samo za vreme Kampus Festa, nego tokom cele godine, da je to jedan prostor koji treba da živi. Kakav je vaš utisak o iskorišćenosti kampusa? Koriste li studenti zaista kampus tokom cele godine? Pa koriste ga, ali ne u dovoljnoj meri. Upravo Kampus Fest je napravljen zbog toga da bi studentima ukazao razne alternative i mogućnosti korišćenja Kampus Festa. Ili imate još neke ideje kako tokom godine da se iskoristi prostor kampusa? Pa sa akcijama nekim koje ćemo mi organizovati. Kristina? Pa ja mislim da studenti zaista vole da borave u kampusu, to može da se primeti zaista pune... Posebno dok je lepo vreme. Da, baš je pun studentski grad i mi zaista moramo da iskoristimo. Mislim da smo jedni univerzitet u Srbiji koji ima kampus, odnosno su skoro svi fakulteti na jednom mestu. I ja se nadam da ćemo uz pomoć pisanja nekih projekata, da će nam biti odobreni, da ćemo uvesti neki sadržaj taj kampus ili možda nešto da napravimo, prosto da bi studenti još više u njemu boravili. Govorit ćemo u nastavku emisije o kapacitetima studentskih domova i studentskog centra Novi Sad, konkretno o Menzi, a pre toga ću još jednom podsjetiti naše gledalce da mogu da se uključuju emisiju na broj telefona 021-522-733. Dakle, večeras govorimo o problemima u oblasti visokog obrazovanja, pa svi vaši pozivi, komentari i pitanja su dobrodošli. Kristina, kao što rekoh, studentski centar Novi Sad nudi mogućnost smeštaja ishrane studentima koji nisu iz Novog Sada, a studiraju ovde. Evo malo da govorimo i o tim kapacitetima. Pretpostavljam da vi kao studentkinja prorektor imate informacije o tome. Da, pa studentski centar u Novom Sadu ima oko 3000, da li možda ti znaš šta ćemo, oko 3000 mesta, 3000 kreveta. Tako da svake godine, naravno, uslov je da student bude na budžetu da bi mogao da konkuriše za dom, dok se ta, naravno, mesta ne popune. I ja mislim da svake godine su, naravno, svi kreveti popunjeni, nije se nikad desilo da manjka. Što se tiče cene obroka u menzi, nešto je bilo pomeranja rasta cene, koliko sad? Pa za 30% će biti skuplja menza. Obrazloženje, od novembra? Od oktobra. Od oktobra već. Obrazloženje je da 5 godina nisu cene išle gore, da prosto potrošačka korpa je, naravno, cene su skakale i studenti to razumeju. U svakom slučaju i tih 70 dinara i dalje je jeftino za obrok, kompletan obrok koji dobijete, ali ono što smo mi skrenuli pažnju, to je da prosto trebalo možda da ide tendenciozno da se polako povećava ta cena ili da prosto studenti s tim budu upoznati i ranije, a ne samo odjednom pred početak školske godine. I sad sa 55 skače na 72. 72 ručak. Tako. Kakav je stav studenta Fakulteta tehničkih nauka po pitanju generalno od smeštaja i menze? Generalno što se tiče dizanja cene, mi smo se pridružili inicijativi ostalih fakulteta sa našeg univerziteta da se sa rastom cena u menzi dižu i stipendije. Jel, to će verovatno i biti usklađeno? Hoće. Prosto mora da pokrije troškove. Imamo obećanje državnog sekretara Stupara da će se stipendije podizati isto za 30%, koliko su se podizali i troškovi. Ako uzimo u obzir sve ovo o čemu govorimo večeras, kako ocenjujete
kvalitet studiranja u Novom Sadu? Evo, Igore, izvolite. Pa, kvalitet studiranja u Novom Sadu ocenjujem jednom dobrom ocenom, pa ne znam, od... Na skali, ajde na skali od 5 do 10. Od 5 do 10, osmicu. Jedna osmica za kvalitet studiranja. Kristina? Ja bih dala istu ocenu. Mislim, uvek može bolje u svakom slučaju. Evo, da analiziramo gde možemo da poboljšamo. Što se tiče fakulteta tehničkih nauka, mi smo savršeni. Šalim se, što se tiče fakulteta tehničkih nauka, svakako da postoje tačke na kojima trebamo još da poradimo, ali mislim da smo mi znatno ispred svih ostalih fakulteta na univerzitetu. Dobro, to je u nekim zvaničnim istraživanjem i potvrđeno, u stvari, da ste na drugom mestu u Republici Srbije. I za fakulteta organizacionih nauka. Kada je u pitanju generalno univerzitet, Kristina, evo, znači, pričali smo o implementaciji Bolonje, gde još može da se poboljša situacija kako bi kvalitet studiranja bio bolji? Pa može generalno na cijelom univerzitetu, opet ponavljam, to mora da ide korak po korak zaista i obavezno da studenti u tome učestvuju, jer mislim da je student zaista onako nosilac svega toga, ako on ne učestvuje u samoj toj reformi, prosto ne vidimo ni smisao cijelog visokog obrazovanja. Kako da aktiviramo studente da se uključe? Pa zanimljivim projektima i događajima koje ćemo organizovati, a da su zanimljivi i da ne ulaze u neku... Kakvim zanimljivim projektima? Evo, Igore, vi ste govorili o nekim projektima večeras, u stvari spomenuli ste i, dobro, ajte, o Campus Festu smo govorili, spomenuli ste i to da povremeno, prilikom tih kratkih razmjena sa studentima iz regiona, u stvari govorite o pojedinim važnim studentskim pitanjima, kako treba da budu koncipirani ti projekti i na šta usmereni? Ti projekti trebaju biti usmereni na aktuelne studentske probleme. Tako smo mi na Fakultetu tehničkih nauka organizovali sajam neformalnog obrazovanja da bi studentima skrenuli pažnju na taj vid obrazovanja, zato što generalno u društvu u kakvom živimo ovo obrazovanje koje sada imamo jednostavno nije dovoljno. Jednostavno nije dovoljno i treba da se dopuni neformalno. Evo, imamo i gledalca na liniji, 522-733, linije su otvorene za vaše pozive. Dobro večer, izvolite. Halo, dobro večer. U programu ste, izvolite. Da li se čujemo? Ja vas čujem malo, vi mene trebalo bi da čujete putem vašeg TV prijemnika. Halo, dobro večer, izvolite. Dobro večer. Halo. Dobro večer, izvolite, u programu ste. Dobro večer. Kažite. Pitanje za studenta prorektora. Da li je istina da je studentski parlament Ekonomskog fakulteta izgubio legitimitet kod studenta istog fakulteta, jer su skoro svi članovi parlamenta upravo i članovi omladine SPS-a? Hvala i pozdrav. Za studentkinju prorektora, dakle, Ekonomski fakultet, mislim da... Hvala na postavljenom pitanju. Ja bih želela da kažem da sam vrlo ponosna na to što studentski parlament ove godine zaista lepo funkcioniše i da su svi veoma konstruktivni i samim tim imamo naravno i članove koji su sa Ekonomskog fakulteta i koji učestvuju u radu parlamenta, tako da ne znam... Nije izgubio legitimitet. Ne, naravno. Svi fakulteti moraju jednako da učestvuju. Tako da ne vidim u čemu bi bio problem. Političku opredeljenost ne možete niti treba da testirate prilikom... Tako je, tako. Naravno, mi na parlamentu nikada o tome ne govorimo, niti se time bavimo i toga nema mesta. To nam je čak i statutom zabranjeno da se time bavimo. Tako da, isključivo studentskim pitanjima, i ja bih ovim putem i pozvala sve zainteresovane studente, ne moraju da budu studenti, da slobodno dođu na sednicu parlamenta. Od ove godine će na sajtu univerziteta biti unapred, će biti ljudi obavešteni kada su te sednice. One su naravno javne i svi su dobrodošli sa svojim idejama i bilo kakvim pitanjima da učestvuju zajedno sa nama u radu. To je upravo ono o čemu govorimo. Ove godine smo imali toliko zajedničkih problema da prosto nije bilo ni vremena, ni prostora da... Da se bavite politikom. Da se bavimo da li neko ima člansku knjižicu neke partije ili nema.
Upravo ta uključenost studenata u rad studentskog parlamenta, u stvari, rekli smo donekle i trebalo bi da doprinese poboljšanju položaja studenta i generalno kvaliteta studiranja u Novom Sadu. Jedna od lepih stvari koja nam se dogodila prethodnih dana jeste i otvaranje nove zgrade rektorata Univerziteta u Novom Sadu. Dugo smo čekali na to, sad imamo čime da se ponosimo zaista. Koliko će ova zgrada doprineti u stvari tom poboljšanju kvaliteta, šta se tu sve nalazi, kako studenti mogu da iskoriste taj prostor? Pa studenti pre svega u nove zgrade rektorata dobijaju kancelariju, odnosno studentski parlament dobija, koja je naravno otvorena za sve studente univerziteta gde će moći nesmetano da rade. Pored toga tu je i centralna biblioteka sa čitonicom gde studenti mogu da pripremaju svoje radove, da uče. Isto tako svečana sala, amfiteatar, možemo da održimo razne tribine, seminare, predavanja, da dovodimo renomirane goste, tako da mislim da zaista je falila tako jedna centralna zgrada, naročito opet kažem imamo kampus i to treba maksimalno iskoristiti. Što se tiče same otvorene nove zgrade, dosta je bitno da smo mi konačno dobili više prostora. Mi kao studentski predstavnici smo dobili više prostora, jer u ovoj staroj zgradi smo bili dosta skučeni i onemogućeni da bolje delujemo. Novinarske ekipe bili su svedoci toga, svaki put kad je trebalo nešto da snimamo, imali smo problema sa prostorom. Ja ćemo sad svi se komotnije osjećati. Negde se bližimo samom kraju emisije. Kakvi su vaši kratkoročni planovi? Organizovat ćete i neke humanitarne akcije u narednom periodu, ako se ne varam, najavili ste mi. Da, hteo bih da, mislim, ta akcija je u toku. Humanitarna akcija za studente koji su doživjeli tešku saobraćajnu nesreću u Americi, to su studenti koji su išli preko programa Work and Travel. Ceo univerzitet u Novom Sadu se uključio u skupljanje humanitarne pomoći za njih, te vas ovom prilikom pozivam da se i vi uključite u prikupljanje humanitarne pomoći. Na koji način? Na svim fakultetima će od sutra, ja mislim, biti postavljene kutije za dobrovoljni prilog. Od nas na Fakultetu tehničkih nauka, upravo i na Ekonomskom fakultetu imaju postavljene kutije, tako da postoje žiro računi koje možete vidjeti na našim Facebook profilima. Mislim da jako veliki broj studenta. Pojedini mediji objavili su vest o tragediji u Sjedinjenim Američkim Državama koja se dogodila našim studentima, tako da mislim da je broj žiro računa. I svi mediji su objavili brojeve žiro računa koji se mogu platiti, tako da. Osim ove humanitarne akcije, imate li još neke kratkoročne planove? Da, organizujemo taj sajam neformalnog obrazovanja sa Fakulteta tehničkih nauka u prvoj polovini novembra. U drugoj polovini novembra organizujemo jednu panel diskusiju koja će trajati 5 dana i svakog dana ćemo imati po jednu panel case show, znači svakog dana ćemo imati po jednu panel diskusiju. Centralna tema će biti ovi GMO proizvodi. Kristina, vaši kratkoročni planovi? Za početak, pošto konkurs za projekte traje do decembra meseca na republičkom pokrajinskom nivou, studentski parlament bi želeo da napiše neki projekat i da konkuriše već ove godine, da ne bismo čekali sledeću. Ja bih ovom prilikom pozvala sve zainteresovane studente koji žele da učestvuje zajedno sa parlamentom u radu na bilo kakvom projektu, odnosno da doprinesu sa svojim idejama. Ja bih voljela da i organizujemo možda neke table na univerzitetu gde će studenti moći da napišu šta je to što im fali u kampusu, tako da ćemo moći da imamo na jednom mestu sve ideje koje studentima padne na pamet. Evo, mnogo je ideja, ja se nadam da će većina toga biti realizovana u pozitivnom smjeru i s obzirom na to da smo na samom kraju, vaša završna reč biće jedna poruka studentima, evo počet ćemo od Kristine. Moja poruka je da se studenti obavezno uključe u sve vidove studentskog organizovanja, na taj način ostvare svoje prava, da moraju sami da se zauzmu za sebe. I vaš zaključak? Moja poruka je da se još malo strpe i sačekaju ovo izglasavanje kako bi se upisali. I da oni su 48 bodova ove godine budu na budžetu. Ja vam se zahvaljujem što ste izdvojili vaše vreme i što ste večeras bili gosti u emisiji Otvoreni ekran. Hvala vam.
Vama, poštovani gledalci, hvala za posvećenu pažnju. Gledali ste Otvoreni ekran, izdanje za 8. oktobarski dan 2013. godine. Preporučujem da i u toku večeri ostanete uz program televizije Kanal 9. U ime ekipe koja je realizovala ovo izdanje emisije, ja vam se zahvaljujem i naravno vidimo se već sutra u terminu od 21:15. Laku noć i prijatno.